Evo mi je veliko zadovoljstvo da mogu da vas pozdravim na ovoj uvodnoj konferenciji Imamo Pirot pametan grad, jer zaista mi želimo da napravimo strategiju koja će Pirot provesti do nekog višeg nivou upravljanja gradom po svim osnovama, da ne tražimo ad hoc rešenja od slučaja do slučaja, nego da pristupimo jednom integralnom dokumentu koji će učiniti u svim oblastima kojima Pirot upravlja Pirot pametnim gradom i doprinete takva rešenja. Taj pojam se dosta koristi u poslednje vreme, odnosi se pre svega i u najvećoj meri na neke rešenja u komunalnoj infrastrukturi, ali mi zaista želimo da to sagledamo integralno. I zbog toga se zahvaljujem stalnoj konferenciji što je potpisala sa nama memorandum i što je prihvatila ovaj izazov da budemo prvi grad, prva lokalna samouprava u Srbiji koja donosi ovakvu strategiju. Od naravno od vas učesnika koji će učestvovati u definisanju ciljeva i SWOT analize, u mnogome zavisi kako će dokument biti. Još jednom se zahvaljujem i nadam se da ćemo zaista doći do dobrog dokumenta koji ćemo u kasnim fazama implementirati, naravno u svim oblastima, kao što ovde piše i pametna uprava, i pametna urbana mobilnost, i pametna životna sredina, pametna privreda, pametni ljudi i pametni ljudi. Ajdemo onda da napravimo i pametan dokument. Hvala.